E sad, hoću da apostrofiram Rečevića da snimim, jer sam vas veoma često pitao za to o pasareli. Izdvojena sredstva, koliko para, počeli radovi, kad će biti završeni? Morat ću da konsultujem moje papire. Dakle, radovi jesu počeli, izvođač je firma Zlatko Jovanović, malo nam vetar smeta. Vrednost radova je milion, odnosno, dakle, ugovor je na 1.040.000 bez PDV-a. 16. jula su uvedeni u posao i rok je 30 dana. Dakle, kalendarski, tako da, kako kažem, očekujem da ovih dana ili do kraja mjeseca budu ti radovi završeni po projektu, kako smo to već i najavili ranijom prilikom. Da, treba reći da je to republička stvar, ali da ćete vi ipak uraditi zbog naših sugrađana, jer oni treba brinu o tom. Tako, gradsko preprocenio da je taj, odnosno kretanje tom pasarelom, oteženo ili je bezbednosno problematično, tako da je donela odluku da se ta pešačka pasarela sanira. Mi smo radili jedan mali projekat za to i, kažem, radili su u toku i bit će završeno.